Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet kod mene u moju kuhinju. Roštilj, naravno, krilcoša roštilja, ništa bolje. I za decu, i za starije, ima ko ne voli da glocka, ali uglavnom svi volimo krilca. Sad kad kupimo krilce ovako iz prodavnice, ona ima ovu formu, znači 1, 2, 3 degla. Ono što možemo da uradimo kao prvo je da odstranimo ovaj prvi najveći deo koji liči na batačić. Što je izvrsno, na primer, dati decu, maloj deci, date im u ruku i oni trče po travi i glockaju to. Onda nam ostaje ovaj deo, neko ovaj deo, naročito na selu, se skida i baca. A meni to je deo krajnji, baš ima onako fino, ono kad dobije koricu i kad se zapeče, onako baš fino za glockanje. Ko voli, voli, ko ne voli, ne voli. Znači, za početak ja imam ovde jedno kilo i po možda krilaca. Ja razdvojim ovaj batačić, dečiji, da kažemo, od krila. I onda faktički dobijemo mini batakove, batačiće, jel? I krilca. Sad ću ovo sve da raspravim, pa onda idemo da mariniramo. Jer najbitnije za roštilj je marinada, to smo već utvrdili. E sad, još jedan od razloga zašto ja ovo rastavim ovako je zato što se ovako, kad stavite na roštilj, ono se ovako nađuči. Ili se ovaj podigne i nekako ne možete nikako dobro da ga ispečete ili ga morate pritisnuti sa onim. Ovako, kada ga prepolovite, to jest kad odstranite batačić, ovo mnogo lakše i lepše prijanja i batačić posebno. I što god lipo, jel da? Inače, jako su podeljena mišljenja oko roštilja, neki kažu da je zdrav, neki kažu da nije zdrav, da je kancerogeno, tu kao što malo gljeniše, pa ne znam baš da li bi se ja složila s tim, da li je zdravo ili nije, uglavnom ja glasam za zdravo, pošto je ukusno, a opet nema tu neke velike hemije, nema ništa, čisto meso, pripremljeno na praistorijski način. Kad je njima bilo dobro, bit će i nama. Tako, sad sam skoro ovo očistila. Ja kažem očistila, mislim iseckala. Inače, ja kažem ovi batačići za roštilj, ali ovo može takođe da se stavi u rirnu, znači raspodelite ih onako da budu jedan sloj, ispečete u rirnu. Ako imate neko društvo, neki muški gladi utakmicu, super im to ide uz pivce ili neko pićence ili čisto ovako, jezda će da se zabrljaju, ali je ukusno. Na sve to sad stavimo ulja. Stavite dosta ulja. Ono što vam pretekne, to bacite posle. Ali za marinadu vam je bitno dosta ulja. Soli. Nemojte staviti suvi začin, jer one mrvice od suvog začina, one će vam izgoreti na roštilju, čak i u rirni. I onda ćete imati onako vizualno gadan, ali baš i nije prijatno kad se natrči na mrvicu. So, biber, to je klasika i to ide sve po ukusu, po zasluzi, jel? Natural može, a može da se stavi, znate vi već mene, malo belog luka u prahu. To je i za one što ne jedu beli luk, čisto imaju neki drugi osjećaj, a nije to to. Ja u piletinu volim da stavim malo džumbira. Ne treba previše preterivati, ali malo onako čisto da dobiješ mekić. I možete staviti malo karija. Kari i piletina uvek idu dobro, a i dobiješ uvek u bojicu. A bojicu još može da dobije od crvene paprike. Za one koje vole ljuto, može ljuta crvena paprika. Za one koje ne vole papriku, mogu apsolutno da izostave. Povrh svega toga. Pola limuna iscedite. To će pomoći da se upiju sve te arome i da vam se brže meso, mada je to piletina, brzo to ide. I na kraju stavite bar jednu kašičicu šećera. To će lijepo da karamelizuje i da imate onu lijepu boju. Ovo
ću ja ovako svoje ručno da izmuljam, da znam da mi se dobro. Moško voli kašikom ili varjačom, ali ja volim ovako, kad osetim da su mi se svi začini dobro zalepili na svaki komad mesa. Kao što znate, marinada minimum 2-3 sata ranije da može da upije i poprimi sve te lepe mirise. A najbolje, ono što vam predlažem, je da se uveče stavi u marinadu, poklopite dobro da vam ne smrdi frižider i za sutra pečete. Onda ste uradili ovo što god posla. Evo ga, krilca, može na roštilj, može i da urirno. Mariniramo pa pečemo, poslije da vam probam. Krilca su postavljena i peku se. Dobra stvar je što ovaj Weber ima poklopac i onda ga poklopite i mnogo bolje se i lepše i jednako se peče. Sad ću ja da skinem ove bele lukiće da imamo za posle. I znam da ćete me odmah pitati za roštilj, koji roštilj koristim i da li je sve jedno. Ja sam u početku mislila stvarno da je sve jedno, ali onda sam uzela ove dečke. I jeste mnogo lakše s ovim, mada kad ste u šumi može i dve cigle i žica, nije to ništa problem, jedino ako baš hoćete da to odradite onako kao što treba, onda je ovo roštilj za to. Ovo je veliki Weber, u stvari veliki, ja kažem, to je srednji, ja mislim, i divno je to što on ima ovaj poklopac, koji ja sad ne mogu da otvorim. Trebala mi ruka i taj poklopac ima ovo za luftiranje i s njim može da se reguliše tamo vamo, da li da otvorite ili zatvorite ovaj protok vazduha. Ima ovde neki andrak što se stavlja, što se isto reguliše pepeo, ima tu čkiće što je jako važno, znači možete ga vući tamo ovamo. I ovo mi je bio prvi roštilj koji sam uzela. I jako sam zadovoljna samim tim što se znači može poklopiti kad imate neko džombasto meso, debelo ili krilca ili pile, i čak ljudi neki peku i picu na njemu, ima dodatak i to sve. Ali taj poklopac onako fino ga zadrži tu temperaturu i ne ođe. Ali ovaj mi je bio veliki, ovo je za društvo. A kad imate manje društvo, onda sam morala da pazarimo ovaj mali Weber. Isto funkcioniše koji i onaj. Isto, nema tučkiće, ali ima ovaj andrak za pepeo i za luftiranje i sve. Čak i sa ove strane imate rupice za luftiranje. I divno je kod njega što možete lijepo ovako da ga nataknete i onda ga nosite. Evo vidite, može da se ponese, da ga premestite ako hoćete da stavite na stol ili na neko drugo mesto. Izuzetno dobra stvar. Jeste da su onako malo skuplji, ali isplati se. Sad ima i neki drugi, ne mora biti baš Weber. Ja mislim, možda ima neki drugi jeftiniji, ali ja to zovem jaje i preporučujem svima. I evo, krilca su gotova. Naravno, degustacija, što god lijepo. Jako lepo mirišu. A još boljeg su ukusa. Toliko za sad od mene. Sa krilcima. Pa se vidimo drugi put. Ćao, čao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.